realizujemo projekat pod okriljem Stare planine na portalu. Cilj tog projekta je da pokušamo skrenemo pažnju na vrednosti Stare planine, da podsjetimo na sve ono što je Stara planina nekada imala, da podsjetimo na sve ono što je nekada bilo na Staroj planini, koliko je bilo ovaca, preko 200.000, koliko je bilo dece, škola i tako dalje. Ja sam imao tu sreću ili nesreću da ovog leta obiđem mnoga sela na Staroj planini. Video sam porušene škole, video sam zatvorene domove kulture, video sam sela gde nema prodavnica, lekari dolaze neki dan i tako dalje. Ali to je široka tema. Ja hoću da suzim na onaj deo o kojem vi u ovom trenutku možete da brinete i brinete, a to je infrastruktura. S obzirom da ste i do sada, znamo dosta toga uradili, kako smo vi i ja rekli, napadamo Staru planinu sa više strana. Put za Rosomač je užasan. Ima dosta tih putnih puteva ka selima koji su loši. Ajmo da krenemo od vašeg stava. Da li ima nade za sela podno Stara planina? Prvo da vam kažem, meni je zadovoljstvo da pričam ovu temu i hvala i vama što ste setili da malo animiramo Staru planinu. Da podsjetim da smo mi pre 12 godina napravili jednu agenciju za razvoj Stare planine gde je Tigar bio učesnik sa 20%. Naš fond u to vreme, 20% vodovod i opština. Međutim, to je zaživilo u početku i onda se to ugasilo, pošto je Republika stvorila jednu svoju republičku agenciju za Stara planina, kako se zove, i to je to što tiče toga. Drugo, ovo je upravo ste. Pirotska opština je takva opština, mi smo treći po veličini u Srbiji. Ogromno deo Stare planine pripada opštini Pirot. Mi imamo tu oko 27 naselja, mesta zajednice, sela na Stare planini. Pokušavamo i dalje ćemo pokušavati da omogućimo tim ljudima, nažalost, koji su ostali vrlo malo i pretrenu je starostna struktura takva da je to otprilike oko 70 godina, otprilike takva starost, što je žalostno i za nas ovde i za Staru planinu i za te ljude koji žive gore. Mi smo za ovih 10-12 godina učinili stvarno dosta što tiče Stare planine i pomogli smo i tim ljudima, a samo da podsjetim, mi smo napravili put od Koprivničkog krsta prema Pakrašnici, pa onda smo napravili od Gostuši i mostu, selo Gostuši ili voda bila odnela do Koprivničkog krsta i dole do Belskog mosta. Tu je ostalo oko kilometar i 700, ja očekujem da to sledećeg godina bude završeno. Tad smo, ne spojili pare zbog toga što smo mi planirali tu deonicu, međutim voda je odnela most i onda smo te pare iskoristili izgradnju mosta. Tako je bilo, jer ne bi imali gde da prođe kroz selo. Onda smo uradili, ovde to je u srednjoj visoku, tu je ostalo samo da se završi do Pokrajevnika, jedno 4 km imamo to, kroz selo. To ja ne računam do selo, nego i kroz selo. Jer mi ako pravimo put samo do sela, kroz selo ne može se prođe, onda nije to to. Onda imamo dole put prema Dobrom Dolu, koji je asfaltni put bio, sad je u vrlo lošem stanju. Udane rupe, nije možda krpe 20 godina i to će gore, to su 3-4 km isti, to je ostalo. I to je ono što je na srednjoj visoku, u srednjoj visoku ostalo gore. Sve ono smo završili. Znači, to ogromne pare mi smo iz Republike doneli preko 220 miliona dinara, samo za te pravci i mostove smo napravili gore. Onda, prema Gornjoj visoku, mi smo radili gore put od prvo odavde od Pirota do Planinski dol. To je zahvaljujem, to su republičke pare. Onda smo radili put od Visočke Držane do Karaule, do Ehinci. Znači, potpuno je renoviran put do asfalt stavljen, udarne rupe prema selu Jelovice urađeno. Jedino ostalo gore da se uradi taj put, to je prema, malo pre ste rekli, prema Rosomač, koji stvarno je u mnogo lošem stanju, međutim, on ima i košta. Košta na 70-80 miliona. Nije to malo da, to, mali broj ljudi, ali je naša obaveza to uradimo. Obaveza je, mi tu gore ljudi žive. Jer ne možemo mi baviti se Starom planinom, želimo da vratimo nekog na selo ako mi nemamo put, ako nemamo prodavnicu, ako nemamo lekara, ako nemamo telefon, a mi živimo u 21. veku, nismo više u 17. veku, da bi se ljudi zadovoljali onim što je nemoguće. I pokazalo se kao dobro, ovaj put je prazno što radili sve više frekvencija ljudi je tamo. Mladi se vraćaju kod svoje roditeljice, obilazi ih češće nego ranije, ranije se polupaju auto, da možda stignu na tamo. I jedini problem je ta što mi nemamo prodavnicu u svim selima, u onim visoko. Nisam pomenuo da smo mi uradili ovaj put od Topli do i renovirali smo, udarne rupe smo prošle godine pokrpili. Tu je ostalo gore do Zaskovaca, 4 km, 3,5 km do Zaskovaca selo.
Inače, to je to što se dešava ovamo. Imamo dobar put, makadam put do sela Mirkovci. Očekujem da se i onaj taj putni pravac prema Staroj Planini, ono što je u prostornom planu Srbije prošlo, na Staroj Planini, da i to počne se radi, jer trasa je probivena, to je najbliži put do Babinog Zuba gore. I dole je Šugin, to je naše zadnje selo, i makadam put, nije u lošem stanju. Tako da, ovamo je sve, mislim, sve korektno. Sad je napravljen put i od Slavinje prema Dimitrovu, na Stjepena Ostrogorna Vasa i već liči na put, ranije mi ličilo ništa. Nije bilo asfalta, to svuda me rupe strašne bile. Maltene jezera kad padne kiša. I to je ono što smo mi uradili za ovih 10-12 godina, koliko smo vlasti zajedno sa Koalicijom za prirodnu Pirot. Međutim, čak sam vam malo da pomerim, jer imam se da se bolje čuje. Međutim, ima tu dela puta koji je regionalnog karaktera i o kojem treba da brine Republika. Mene interesuje u kojoj meri vi pokušavate da uspostavite kontakt sa njima, da i oni ulože sredstva, jer puno su nam usta da ćemo vratiti stočarstvo, da ćemo oživjeti Staru Planinu, o tome govori i vlada Srbije, ali koliko sad možete od njih da pokušate da izvučete da i oni ulože u sredstvo, jer Stara Planina nije samo Pirotska. Ja kad sam malo prerekao je put do Planinarskog doma, to su republičke pare, to je put R121 koji se proteže preko Istočka državne Slavine do Dimitrovde. I ovamo ide prema Knjaževcu, Sokol banju do Kruševca. To je taj put i to je održava ga putevi Srbije, znači to je državni put. I mi maksimalno činimo. Evo ja skoro sva, da ne kažem svaki dan, svaki treći, četiri dan zovem da vidimo dok smo stigli. Uspeli smo da radimo, ajde, ne spada tu taj deo Stare Planine, evo put prema, što svojate ovaj put, što smo počeli da radimo 4-5 godina, već radimo prema selu Blatu. Ali po nekih svojate, kaže, oni su tu radili to. Ali nema veze. Put je tu, vidi se, bivado se, vidi se, vidi da je put urađen, to je najbitnije. Ko je doprinao time? Svi sam mi doprinao na neki način. Ali mislim da ti što se hvali, da li najmanji su doprinao time. Jednostavno vidi se rade, pa ovo što se sad uradilo, to je iz tekuće održavanje. Put je bilo stvarno loše stanje, mi smo uspeli da napravimo kroz selo Gnjilan. Ostali su samo trotoari, tamo je direktor puteva, ja sam ga pre neki dan podsjetio da ostaje dužan. Kroz selo Gnjilan smo radili to 3 km što imamo tamo. I ovo je samo tekuće održavanje ove godine bilo da se završi do srednjeg komunara. I mi smo to uradili. Ali da se vratimo na Staru Planinu, ovaj put prema Brani, to je naš put. Znači nije republički put i mi ga to održavamo, mislim da se odlično održava. U zadnje vremena počeli smo svake godine krpiti udarne rupe i do Brane, dobar put. Nažalost, Stara Planina je pusta, demografski je pusta. Nijedan buljokovaca više nemamo gore. Do pre 4-5 godine mi smo imali gore, jedan starac je bio na vrti Bogu i često kad smo išli gore, često svraćamo do njega, on odmah zove da probamo sir, ono, sam pravio sir, sam pravio gore. Nekad je gore bila mlekara. Stara Planina je imala oko 250-300.000 ovaca. Primjera radi, moj otac... Sad ima 20.000. Da, i to većinom u Krupaci, ovo selo, Prigradsko selo. Pa nešto, Boža Dragić. Boža ima 400 ovaca gore i to je ono što on ima gore. To je nešto ima u Gostuši, ima nešto u Rukanji, ali to je malo za ono što treba da bude. Informacija radi. Moj otac je bio direktor zadruge, samo za sezon, za jedan mesec je otkupljivo po 18.000 jagnjadi. 18.000 jagnjadi. To je bilo, kaže, u april do Đurđeva. Krajem aprila to je bilo, to je sve išlo za naše tržište, a najviše za grčko i za italijansko tržište. To više, nažalost, nema na Staroj Planini. Mi se, kada hoćemo da zaštitimo pirotski kaškavalj, mora da imamo, nemamo pirotsku ovcu. Nemamo čime, nemamo materijala. Hoćemo pirotsku peglanu, nemamo čime, nemamo ništa. To će Gorana Popovića da pitam. To je problem. Da, evo šta ja hoću još vas da pitam. U razgovor sa njima sam čuo, govorili ste 21. vek, uslove treba stvoriti da se ljudi vrati i tako dalje. Često imaju problem sa strujom, neki regulisali vodovode, neki nisu regulisali vodovode, zadruge, da li će država to vraćati ili neće vraćati, propale. Ima tamo mnogo dobrih objekata koji mogu da se iskoriste. Ona škola u Visočkoj Ražani plače kako izgleda. Tako je. Da li razmišljate o tim objektima da, evo kao što se recimo karavula adaptira? Pa mi smo uspeli da kupimo od vojske ovu karavulu u Dojkicima i to je odličan potez, znaš. Hteli smo mi da kupimo i ovu karavulu u Toplom Dolu. To je vrlo lepa karavula, lepo mesto i
potrudit ćemo se ponovo da sa razgovorima i pregovorima sa Ministarstvom odbrane da pokušamo i to da uzmemo. Na naše zadošeranje sva je ove škole, što ste vi rekli, tvuda. I u moju Cerovu, tamo škola, koja je nekad bila osmogodišnja škola, pa je bila predvodnička obuka tamo, propada. Znači, prvo jednostavno propada, ali vlasnike direkcije za imovine, nisu vlasnici uopšte na Pirotu. Znači, direkcija za imovine je preko škola i znate kako je. Niko nije zainteresan za to. To treba sad... Onaj vojni objekat u Visočkoj državi isto. Tako, isto. Mi imamo, stvarno imamo izuzetne uslove za razvoj turizma. Na Staroj planini. Izuzetne uslove. Naša planina, naš deo planine je najljepši. Pa mi kad ovo sad, da bude lepo, odete gore kao na drugi kontinent kad ste. To je lepota, raz, sad još ima trava gore. Jer kasnije vegetacija nije kao kod nas. Tako da ono što mi moramo da iskoristimo, prvo mi moramo, imamo iza Vojsko jezero u srcu Stare planine. A nažalost mi ne znamo šta ćemo s njim. Da li žele... Upravlja država naše. Da, tako je. Da li želimo mi turizam da razvijemo, pravimo struju ili pijaću vodu? Ono se jednom sa državom da razvoje. To je, jeste. One, hoteli, ali, sportski ali, teren, tako, sportski turizam. Ono je teritorije gdje pripada naša opština Pirot. Lako je da uzme država, pa država ne može sve da uzme. Mislim, i Pirot mora da ima nešto od toga. Mislim, mi mora stvarno, evo godinama mi pričamo o tome i ništa. Mi ni jedan objekat nemamo na jezeru. A to je srce Stare planine. Malo pre ste pomenuli nešto što je posebna tema, može da se nasloni jer bi se možda ljudi vratili. Napuštena zemljišta, treba se plati porez, mnogo je napuštenih tamo, zarasu u korov, mnogo toga, stari ljudi ne mogu da rade. Vi imate tu neke predloge? Pa znate šta, ja sam malo pre rekao, prosek stanovništva, nažalost vrlo mali broj gore živi, oko 70 godina. Ono što se vodi u katastru, da je obradio zemljište, da su njive, to vi to godinama ne postoji. Pa vi tu ne možete da prođete. To je u rastu, trnje, ono, pa ne može se proći. I imamo predlog, mi smo razgovarali, moja partija, bit ćemo ovih dana da podnesemo predlog, zahtev, našim resornim ministrima iz Socijalističke partije Srbije, našem poslaničkom klubu, predstavljamo tamo, da stavit ćemo naš dopis, da se malo revidira taj zakon oko naplati poljoprivrednog zemljišta. Jer ne može isto da bude prihod, ako je prihod nula od tog zemljišta. I ako država stimuliše, daje premije poljoprivrednim proizvođačima, vamo uvodimo porez, što nema logike malo. Da. Nema logike. Ali nismo mi protiv toga da se ne plati. Poljoprivredno zemljište u Vojvodini... To je nije, ne može da bude isto. Ne može da bude. Mi nismo toga da se ne plati. Nešto mora da se plati. Ali da se plati onako kako treba. Kako da platim njivu kad nema njiva. A u katastru se piše njiva. A nije obrađivana 40 godina. To ima svuda, evo to. Nažalost, u selima su ostali po 5-10. Selo Mirkovci ima 4-5 stanovnika sad. Basara ima 2. Dojkinci ima 200 stanovnika, imalo 1000. A centar? Centar, da. Hržana Visočka ima 10 stanovnika. Pa morali nije. Znači, ništa ustavi nama nisu isti. I ovde u Pirotu, i Vojvodina, Šumadija, ne može da bude isti. I mi ćemo to uputiti da se taj zakon makar doradi i promeni. Jer za naše ljude ovde u opštini Pirot, to nije dobro. Ne samo Pirot, Dimitrov do Zaječara, Kladova, tamo svuda isto. Mislim, da rešio do Zaječara. Vraćamo se početku, 2016. godine. I teo sam ovo da kažem isto, kada u pitanju Stare planine, i tražit ćemo od nas da se otpiše ove dugovanja koje imaju ljudi za ovo socijalno penzijno osiguranje, koji su malte ne na silu osigurane, koje neki nisu ni znali. To su dugovanje, milijonske sume u pitanju već, što nije, po meni stvarno nije normalno. Jer ako neću, želim da budem socijalno penzijno osiguran, može neko na silu mene osigurava. I sad ljudi ne mogu da, bilo šta da urade potrebe, iz poreska ne može da bi potvrdu, jer ima ogromno dugovanje, pa milion i pa 800, 2 miliona dugovanja za socijalno penzijno osiguranje koje on nije pristao na to. Jednostavno zakonska obaveza od 86. godine, ono je bilo obavezno za penzijno osiguranje poljoprivrednih proizvođača, i izvršen je popis u svim selima, oni koji su radili, dostavljeno opština, opština je dostavila to u to vreme penzinom, oni su to napisali, ta rešenja, ljudi su automatski osigurani. A nisu ni znali. Za kraj, da budemo konkretni, polako se kuva, sprema se budžet za narednu godinu. Šta od svega ovoga o čemu smo pričali može da se uradi za sela na Staroj planini? Da li je to put za Rosomač, da li je to ne znam šta drugo. Da li već razmišljate šta ćete predložiti da se uradi za sela na Staroj planini?
Pa ako bude ono kako treba, a biće nam biće kako treba, mi ono što je ostalo, mi ćemo to raditi. U ranom mandatu, to, znači to je vrlo malo ostalo, ono što smo mi radili ranije, šta smo mi zatekli tu 2002. treće godine, šta smo zatekli, mi smo puno radili. Ne samo ovdje, nego i u gradu, i ostala me putnje prava, ti sam rekao, ali to, on nema već sam prema svim glavi, to moramo završiti. I to ćemo završiti. Malo se ostalo, to prema selu Rudinji imamo kilometar i pol, ostalo, yeah. Ragodeš, to ostalo, i to ćemo mi završiti, to su nisu velika sredstva. Bilo je opasno kad smo došli, mnogo je bilo, i onda smo krenuli jednu, nešto, par, da, nešto, pa treći u Srbiji, imamo preko 300 km puta. Znači, to što je ostalo, to je vrlo malo ostalo. Nažalost, mi moramo naći neki modus da pokušamo da vratimo neke ljude gore. Mi ćemo napraviti to, sve to u redu, ali za koga? Moramo da pravimo, mora da njemu neki modus. Stara Plajena je bogodata za stočarstvo, za turizam. Da imamo gore. Mora, to, ali bez pomoći države nećemo moći ništa. Znači, mi ćemo to raditi. Znači, obaveza je naša da napravimo put i do Pakraća završimo, i gore do Rosomača završimo. Mi smo, kad smo uspeli to uradimo, radit ćemo i to. Znači, to nisu velike pare, pa budžet ima te pare, to ćemo planirati sigurno za sljedeću godinu. To planirat ćemo jedan deo puta prema zemlji, da kažem, prema Sinjoj glavi, stvarno tamo katastrofa. Oko 11 km u pitanju, taj put, pasti Sinja glava. Jedan deo ćemo raditi sigurno i onda ćemo iz godine u godinu, to smo trebali da radimo neke pre nas, da rade do sad, onda bi manji posao mi imali. Međutim, nije tako, po nekih samo najlakše kritikovati. Pa znate li koliko smo mi para doneli iz Republike za ovih 10 godina? To niko neće da pričamo, ogromno. Pa milijonske sume u evrima smo mi doneli u prirodu. Milijonske sume u evrima. Ali samo da napravimo nešto gore, ponovo kažem, meni se, cepa mi se srce, imamo ono za vojsko jezero 17 km dužine. Imamo nešto što niko nema. Nažalost, sve manje Pirotjanac ima gore Mišlije. I oni su gore došli, ljudi našli malo ne prazni prostor. Ja, mi nemamo nijedan objekat. Kad dođe turista, nema gde da, nema kafana, nema ništa. Mora da radimo nešto. Da. A onda drugo, smatram da je ovo što, ovaj što Dragić što ima gore 400, to je velika stvar. I za opštinu, a i za ceo kraj. Međutim, mi govorimo o farbu ovaca, Bele vode, koja je najsranjena farba ovaca, bilo u tom periodu kada je pravljena. Čujem da su uzeli neki beograđani, neko dugovanje za porodice, što je to. Ali to ne radi. Budući Stare Plajine su, po meni, mi mora da napravimo neki, da dođu neki ljudi da investira neko sa strane velike farme. Na principu, kao da radi, dođe čovjek, radi kao firmu, radi dva dana, pet, šest, toliko slobodan posao. Ima knjižicu, ima sve, ne da bude ovo, jer im, ko će čuva ovce gore, pa niko neće, pa ovo, ovako, to mu je posao. I da Stara Plana ponovno ima 100.000 ovaca, to kad budemo radili, vratit će se i ljudi gore, sve će dođe gore. Možda i politika u onom vremenu nije bila takva, svi su dolazili u grad, napustali se da dolazi grad, teško se vraća nazad. Da. Sad dolazi vreme da pokušavamo da pravimo nešto gore da bi se ljudi vratili. Jedini način je taj. Zašto ne bi, pa bismo izgubili polet. Koji imam, izgubili smo polet i fizički ne postoji, on ne postoji kafan, što nije, po meni nije normalno. Imamo fabriku boja, dve smo imali, Tigar i Suko. Imamo fabriku lepka, Tigar, imamo građu kako hoćeš na Staroj Plajini. Pa sada ljudi dolaze za trupove do građe Široke Luke, voze za Ivanicu. A iz Ivanicu nam doteraju letve, da nema ler prazna hoda. Pa mi to, možemo za okružiti. Pa možemo proces okružiti kao komplet. Pa kaškavalj, pa... Sve to ima, sve to treba. Imamo i uslova. A samo treba da sednemo i jedan se dogovorimo, ne se svađamo. Dobro, i država treba tu da vrata. Bez države, bez pomoći države nećemo ništa dati. Mi smo naselili grad ovdje, ovaj grad ima 45 stanovnika. Više nemamo gdje da se širimo. Sela, nažalost, izumiru. Jedino se vraćaju ovi koji od penziju sad, pa jesu rođeni gore, pa sad vraćaju, vuče ih nešto nazad. Međutim, kako se generacije menjaju, to teže će bude. Jedino možemo sad, u ovoj nezapošljivosti koji imamo u Pirotu, da imaju dosta, 10.000, da kajem više, koji ne primaju platu. 6.000 i nešto. Pa 6.000 ostaje zvanično, ali ja tvrdim da ispod Pirota ima mnogo više, jer ima koji se ne prijavljaju. Ja, neka se 1.000 vrate gore, to je velika stvar. Tako je. Pa neka se za početak vrate 100, 200, pa će vide da ovaj bolje živi nego ovde. Da ima uslove da živi, da mu stvorimo mi da tvore prodavnicu, da svako selo ima prodavnicu kao nekad što je bilo. Da lekar ide skoro svaki dan, a ne da ide jednom u dve nedelje.
Pa da, kad odeš da imaš gdje da kupiš nešto, ne, nema, evo, to ja mogu da je da prste da brajim, nema prodavnica. Ima prodavnica u Dojkinci, ima prodavnica u Jelovicu, i nema gore, u srednju Visoko nema druga prodavnica. Ima kafana, ovo što je napravio, to je velika stvar, isto dok je na, na Vrelu, što je uradio Prveći Gali, jedan motel, bater hotel. Koji, u Dojkincima kafić prave. Za to, kraj, za to, kraj koja simbolika? U Rosovcima, u prodavnici. Da. Se ne prodaje mleko njihovo, prodaje se mleko u tetrapaku. To, od toga većeg poraza za sve, ne, zamislite, Rosovci centar nekada bio, tamo se mleko prodaje u tetrapaku, domaćinstva nemaju mleko. I u prodavnici dovozi jogurt. Dovoze jogurt, dovoze ne. Mleko, i to, pa, e, to je to ono što pričamo, sve, ja, sve time rečeno, sve time rečeno, ali mora nešto, znači, ali ponovo kažem, ne možemo mi kao lokalna samouprava, mi odvajamo dosta, sad, evo, to ćete čuti od Popovića, mi smo bili planirani da, da ovaj godin imamo 100 miliona za poljoprivredu, razvoj, međutim, imali smo zabrane iz Stranke Republike, da nismo mogli da idemo na tu cifru. I mi kad smo došli ovdje, to je bilo simbolično 2-3 miliona petko bilo. Pa smo tigli no, i mnogim ljudima smo da pomogli maksimalno koliko možemo i pomažemo i dan danas. Ali mora, bez pomoći države nećemo moći da uradimo, mi, to je mnogo malo. Naš budžet je mnogo malo za ono što treba na Staroj planini.